Nalazimo se pored, znači sa desne strane od ovog dvorca. I ovde sam stao kroz ovaj tunel. Sad je zima i opalo je ovo lišće i verovatno cveće. A mogu da zamislim kako je lepo kroz ovaj tunel kada je leto, znači padavina života, znači. Evo, Tamo se ruži. možda neko i zna šta je ovo. Kako to izgleda. Dobro. Odjavljujemo se.